33 slikara i vajara iz Staropazovačke opštine, ali i drugih gradova Srbije, samoukih i sa akademskim obrazovanjem, okupljenih na jubilarnom sazivu Cosmic Art Ljubiša Marić, ostavili su Vojki preko 60 svojih radova koji su izloženi u holu Doma kulture. Priznanje najpaleta koje dodeljuju sami učesnici za mali format ove godine je pripalo Aleksandri Vuksanović, slikarki iz Niša, kojoj je ovo drugo učešće na koloniji. Svako od umetnika je naravno imao visok kvalitet i bilo je, pa da kažemo, velika konkurencija i bila sam potpuno iznenađena. Četvorodnevno druženje ostaće svima u lepim uspomenama, a 30. likovnu koloniju zatvorila je Olivera Adžić, slikarka iz Beograda. Prekrasno iskustvo za sve nas. Nadam se da ćemo se ponovo sastajati na ovim umetničkim saborovanjima i da ćemo utkati lepotu svog bića u ovu kosmičku, jednu posebnu koloniju u Srbiji koja možda među nama umetnicima se vrednuje na prvo mesto. Jako lepa razmena energije, iskustava, nova poznanstva. Pa eto, ja sam ostavila dve slike, ove labudove i tamo onu lutku. Uradili smo svi zajedno jako puno slika. Nismo pravili nikakve velike razlike između amatera i akademskih slikara, tako da svako ima svoje viđenje, neke slike nekog objekta, mrtve prirode. Ja sam radio devojku u žitu u vetrenjači. U kulturno-umetničkom delu programa zatvaranja kolonije i otvaranja izložbe nastupile su pevačke grupe društva Slavko Gajin, Stremice, Perućičani i Fočaci, a organizacioni odbor je svaki dan pripremio gostima i prateće muzičke sadržaje. Deo sebe ugradili smo u svoja dela koje ćemo mi s posebnim zadovoljstvom u danima pred nama predstaviti javnosti, ali deo sebe ostavljate u našem srcu. Jer atmosfera koju ste napravili dugo će se pamiti. Domaćini i organizatori mesna zajednica Vojka ove vredne radove će čuvati, ali i prikazati široj javnosti, tako da su već u planu izložbe u drugim mestima Srbije.